Nando De Colo, ovo je velika stvar. Da, bila je sjajna utakmica, sigurno. Da li si očekivao nešto tako? Mi nismo znali šta će se desiti pre utakmice, ali smo znali šta mi želimo, šta želimo da uradimo na terenu, da im se suprotstavimo i to smo uradili. Imali ste težak poraz protiv Australije, nesrećan možda, ali ste na kraju uspeli. To je bio zaista težak meč. Nismo zaslužili da izgubimo, ali evo, u ovom meču smo se vratili.